Na našu sledeću priču, ljubitelji gljiva, ali i oni koji su želeli da saznaju nešto više o njima, su se okupili na prolećnoj izložbi gljiva kod Galerije Prirodnjačkog muzeja na Kalemegdanu, da vidimo kako je bilo. Stotine vrsta svežih gljiva raznovrsnih oblika i boja doneto je neposredno pred izložbu sa lokaliteta u okolini Beograda. Izložbu koja je privukla veliki broj građana organizovali su Mikološko društvo Srbije i Prirodnjački muzej. Tartufi najviše, da. Interesuje me, pa nisam imao dodira do sad, nisam vidio ovako to da i to. Inače sve, pečurke volim. Nečem iz Ukrajine, pa čisto mi zanima, upoređujem koji su kod nas pod pečurke i ovde i vidim da je, mislim, malte ne sve slično, isto. Pošto uvek berem u Ukrajini kad smo tamo, ovde ne idemo toliko u šume, ne poznajem, ali kod nas, pošto poznajem koje su pečurke jestive, koje nisu, razlikujem, tako da mi je interesantno da učisto da uporedim. Pa ove otrovne, to je nekako najegzotičnije. Posetioce je najviše interesovalo kako da razlikuju otrovne od jestivih gljiva. Glavno, da tako kažem, pravilo je da znamo i da smo sigurni koju vrstu držimo u ruci i koju vrstu smo pronašli. To možemo znati samo tako što ćemo je identifikovati, saznati njeno naučno ime, a to se radi pomoću specijalne stručne literature ili uz pomoć nekoga koji je zaista već iskusan. Postoji i ono jedno, da tako kažem, malo sarkastično pravilo, da su sve gljive u suštini jestive, ali neke samo po jedan put. Pantarovku i zavodnicu definitivno treba zaobilaziti, za razliku od lekovitih gljiva. Ispostavilo se da one zaista imaju izuzetno pozitivan učinak, pogotovo u podizanju imuniteta, borbi protiv kancera i mnoge druge još dobre strane. Obično se mogu se konzumirati neke od njih sveže, na primjer supa od šitake je fantastična za imunitet. Od nekih se prave ekstrakti, od nekih se prave čajevi. Od skupih i ekskluzivnih primjeraka izloženi su sveži crni tartufi, čija cena varira i do više hiljada evra za kilogram. Organizatori su skrenuli pažnju i na neke vrste koje su naši naučnici pronašli na teritoriji Srbije, poput psilocide serbika i banatika serbika. Posetioci su posle obilaska mogli i da se poslože specijalitetima napravljenim od gljiva, naravno jestivih.